ljudi koji te vide sa strane, deluješ im fina, kao što i jesi, mirna, blagog temperamenta. Kako si kad se naljutiš? Eskalira ta doza tolerancije koja se nakupi pa onda se spašava ko može ili kako? Pa znaš šta, trudim se da stvarno budem što manje tolerantna, apsolutno više, nema razloga za to. Jer mi svi negde smo u stanju da nešto drugome pružimo ili ne pružimo. Zašto onda bismo imali drugi odnos ka drugim ljudima ili manje očekivanja prema nama? Tako da u tom smislu tolerisati stvari koje nisu korektne, a upućene su ka nama, mislim da nema razloga. Tako da u tom smislu stvarno nije zdravo držati u sebi ništa. I tako da nemam taj problem, stvarno. Što se tiče te mirnoće, to deluje tako spolje. To je više, evo iskreno ću ti reći, to je više neki moj mehanizam odbrane, jer upravo što ti rekoh pre 10 minuta, dosta burno sve doživljavam. I pošto sam svesna toga, to nekad stvarno može biti fantastično, nekada može biti i destruktivno, tako da svesna sam toga, pa onda nekada se stisnem sama sa sobom, znaš? I onda delujem tako vrlo fino i mirno i divno, a zapravo... U stvari drugima pomogneš sa tom mirnoćom. Uvek, da, uvek.